Pozdrav moje drage agencije svjetlosti. Današnji mini video, motivacijni video od mene za vas jeste na temu, to sam se nešto jutro setila i kontam da je jako, jako bitno, zato što ideje. Znači da uvijek pored sebe imamo jedno blokče, papira, sveska, telefon, šta god, znači gdje god volimo da upisujemo i da stalno zapisujemo neke ideje koje nam padnu na pamet. Zato što mi u toku dana da nemamo pojma, znači setimo se 5000 stvari, pada nam pamet ovo, pada nam pamet ono, i prosto to ako ne zapišemo, to se izgubi. Jednostavno zaboravimo od 1000 nekih drugih obaveza nam se dešava u životu i šta ja znam, jednostavno promaknu neke fantastične ideje. Mislim da je to jako, jako bitna stvar, ne samo zbog toga da bi se svega setili, nego mislim da je to bitno zato što mislim da uvijek treba da postičemo taj deo ono, u sebi, da stalno nešto smišljamo, da stalno nešto kombinujemo, kao delboj, znači uvijek neka varijanta, uvijek neka ono, prođa. Nešto što, znači da ne zapostavimo taj neki deo, jer čovjek koji nema ideje, čovjek koji nema neku svrhu, neki smisao, znači to nije čovjek, to je ono mašina, znači ono duh koji hoda. Znači, to je ono što je bitno, da stalno podgrijamo tu maštu u sebi i da se ne ograničamo na neke neuspehe iz prošlosti i da se ne ograničamo na neke stvari šta ko drugi misli, o tome smo već jel pričali, ali samo da spomenem pošto je jako bitno. Znači, da se ne ograničamo ničim, samo svoje. Ako mi osjećamo, aha, to me negdje privlači, to me negdje, daj da zapišem, daj, moglo bi ovo, moglo bi ono. Znači, i nije bitno neka se 98% od svih tih zapisanih ideja ne ostvari ili vam možda na kraju se ne sviđa ili šta ja znam, bitan je sam taj proces pisanja tih ideja. Zato što će vas to, to vas postiče da razmišljate napred, da razmišljate kreativno, to vas postiče na pokret. A pokret znači život, ne samo fizički, nego pokret vaše glavuđe kad razmišlja, kad kombinuje. Ne u smislu da se nešto naprežete i kao jo, kako ću, ne, nego samo da onako pišete kako biste želi, znači neke ideje koje vam padnu na pamet, nešto što, neka vaša kreativnost, neki vaši projekti, nema pojma šta god, vi najbolje znate, evo. I to za danas sam htjela da vam kažem, zato što ja to radim non stop, znači svaki dan, stalno nešto, nema pojma, radim nešto po kući ili sam napolju, šta znam, i setim se, znači odmah ja stanem, sve pustim, zaustavim i zapišem to čeka sam se setila, zato što je neizmjerno, ne znam, ne mogu da vam objasnim koliko je to bitno, jako, jako bitno. Jer kada to stalno zapisujete, kada stalno razmišljate o tome, to eventually, znači na posljedku, to konačno će se i desiti i to će se konačno i manifestovati. Ali ne možete maštati i ne možete ono sprovesti bilo šta ako, to jest ne možete sprovesti bilo šta, ništa se ne može ostvariti ako o tome prvo ne razmišljate i ne vizualizirate to, ne maštate, ne posvetite tome jednu ono rečenicu u svom danu. I nemojte biti obeshrabreni, nemojte biti ono kao ja, baš ću sad kao neki debil da idem i da zapisujem ideje, jedva da ono sam živ i ne znam nešta. Nemojte imati takvo razmišljanje, zato što ko kaže da ste vi jedva živi, ko kaže da vi nemate pravo da pišete svoje ideje, da maštate o svojim tripovima, o svojim nekim projektima, nešto što vas ono loži, što vam daje neko uzbuđenje, što vas ono na neki način podstiče da se probudite sutra. Nemojte nikad gasiti tu muziku koja je u vama, to je, a vi ste jedini koji je gasite i dopuštate drugima da je gase, znači odsecite tuđe komentare, odsecite prošlost, iskustvo iz prošlosti, pišite ideje, zapisujte, to je jako, jako bitno, igrajte se sa svojim mislima u tom smislu, znači uživajte u tome. Eto, kratak video, to bi bilo sve za danas, ljubim vas puno, vidimo se, ćao!